Turnir je zamišljen kao nastavak akcije Čepom do osmeha koja je bila organizovana u Staroj Pazi od strane Kancelarija za mlade. Mi smo želeli da se priključimo na bilo koji način toj akciji, a pošto u opštini Stara Pazova ove godine nije organizovan ni jedan turnir fudbalski, a Stara Pazova je poznata po tome da je često organizovala fudbalske turnire i to jako dobre i jako kvalitetne, Branislav i ja smo došli na ideju da organizujemo fudbalski turnir koji će se priključiti toj akciji. Broj ekipa trenutno prijavljenih je 11, nadamo se da će do sutra, pošto su prijave do sutrašnjeg dana, da će biti prijavljeni još određen broj ekipa, neke su u razmišljanju, u fazi okupljanja ekipe, ali nadamo se da će biti oko 15-16 ekipa, što će biti sasvim dovoljno da se organizuje turnir u roku od ta dva dana. Možemo da znamo kolika je kotizacija za one koji su zainteresovani, Branislave? Kotizacija po ekipi je 2000 dinara. Sav taj prihod će ići za devojku koja je to potrebno, kao što je sav prihod od akcije Čepom do osmeha išao za nju, za takva lica koja su njoj preko potrebna. Mislim da to nije nikakav novac spram humanosti koju ćemo pokazati tim činom. 2000 dinara za ekipu koja broji 4, 5, 6 igrača je ništa spram toga koliko ćemo mi to pomoći toj devojki i koliko će to njoj značiti.